Ovo sviradite u školi, nemojte lagati. Došla sam stvari koje apsolutno svirade. Ako vaša galerija u telefonu ne izgleda ovako, onda uopšte ne idete u školu. Na mom starom telefonu kad ovako scrolluješ sve isto. Ja sam bio taj lik koji uvek slika, jer nešto ne stignem da zapišem, nešto zaboravim i sve mi je u telefonu. Sigurno sam da nisam jedini i da svi ovo radite. Ako niste ovako jedni čips u školi sa društvom, bukvalno 100% lažete ljudi, nema što mi to reći. Uvek imate tog nikakvu fazu, ajde, ajde kao jedi. A nastavnik stoji sa strane i gleda odavde. Razmišlja da li kaže, izađite napolje. Ili ja mogu ja malo. Na času engleskog svi ovako čitaju. Beautiful. Beautiful, umjesto beautiful. Language. Language. Pictures. Pictures, ali ne znam zašto, ovo bukvalno svi rade. Knov. Knov. Najgore je kad podinete ruku, ovo ste 100% svi radili da kažete nešto i da pitate nastavnicu, ona vas pogleda, to ste videli, sigurno da vas je pogledala. I samo se okrene, bukvalno kao da niste ništa uradili, a videla vas je. I onda neko drugi u školi podigne ruku, kao što vidite ovde, i onda se odmah okrene i dođe do njega. Kako? Vas lagano pogleda i izignoriše, a kad recimo Marko podigne ruku, odmah doleti do Marka. Nije fair, ovo se svima desilo. Nastavnice koje gledaju ovaj video, please prestanite da radite ovo. Zato kad nastavnica uključi projektor i apsolutno ceo čas se uspava, ljudi, verujte mi, ovo se svima dešava, niste jedini. Oh my god, još realno kad spoji više časova da se gleda neki film, pa nemoguće. Iako i pokušavam da ne zaspim, bukvalno sedim ovako i glava mi sama pada dole. Sigurno sam da znate taj osjećaj, užasno je. I nikad mi nije bilo jasno kako nastavnici uspiju da ostanu budni dok se gleda nešto. Onako sve tiho, ništa se ne dešava. Logično će svi da spavaju. Ali najgore na matematici, ovo se uči na času 2 plus 2 4 prelako. Ali za domaći, dobiješ ovo ovde. Molim, a to čak nije ni najgore. Jer na kontrolno bude ovo ovde. Znači, ne, ja ne mogu da verujem. Svaki put isto. I na testu još gore. Oh my god. Znam da ste svi bili u toj situaciji i ovo je nešto najgore. I onda kada se roditelji pitaju pa što si dobio jedan, kad ovo dobiješ na testu. A na času se učilo ovo, pa ti mene zezaš. Izvini što mi like ako vam se bar jednom ovo ovde desilo. Stvarno se nadam da nisam jedini. Zato da kad je fizičko i svi trče, bukvalno svi na času fizičko trče, sve sjajno. Ali uvek u svakom razredu imate dve drugarice koje su skroz iza i pričaju ceo čas i trče bukvalno kao usporeni snimak. Dok svi ostali bukvalno umiru. A što je najgore, nastavnik fizičkog im ništa ne kaže kao what the... Kako? Ovo se kod nas uvek dešavalo. Sve devojčice su iza, trče bukvalno kao usporeni snimak i pričaju ceo čas. Pa je to normalno? Ako si ti devojčica i ovo radiš, prestani! Ja se sećam da smo ovo radio u zabavištu, krio sam se da ne bi igrao folklor, ljudi. Oh my god! Da, to je bilo u vrtiću. Ovo nik ovde prvi što vidite, to je direktor. A ovaj dečak ovde se sakrio, to što je nešto lošo uradio, pa je škola pozvala direktora. Oh my god! Nik se sakrio iza ovde. Ja se tačno sećam vrtića, jer nisam nikad teo da igra folklor. Tako sam se uvek sakrivao ovde. Ono kad uzmeš na drugoj svesku da prepišeš, a ovo je sveska! Znači, ne može ni on sam da pročita. Znaš koliko sam to mrzeo? Sigurno ste svi bili u toj situaciji, znači ja ne znam kako ljudi ovo uspeju. Ovo je iskreno nešto najgore. Ta sveska je moja noćna mora, ajde neka mi neko objasni kako je tako. Sve zbijeno, bukvalo ne vidi niko tu, ne niko tu ne može pročita. Ja bih iskreno pomislio da je ovo prank, jer nemoguće, brate, kako neko piše ovako? Jel možete da pročitate nešto, ja ne mogu ništa, bukvalno. Najgore oče na svetu je kad se na testu i tačno vidite da je profesor skonto da vi koristite telefon i kada ga vraćate, on bukvalno ustaje u fazonu šta se dešava, sad mora da izvedim i još on padne telefon. Oh my god, pa nema gore situacije. Sigurno ste bar jednom imali puškicu da su vas uhvatili. Ako niste, onda imate previše sreće. Zato ne koristite puškice, jer ovo će morati bar jednom da se desi. Ako ne svaki put, jednom sam bio u toj situaciji i bukvalno mi je srce lupalo jače nego ikad. Zato ono kad je rođendan i slavljenik svima deli sad piše, a vi se pravite kao da ga ne vidite, čisto da ne ispade kao da ste pohlatni i da vi želite odmah sveta koja se pravite kao, a ne vidite ga, znaš sve je sjajno i onda kada dođe do vas, navredno se izgledate kao, oh my god, i meni si dao slatkiš kao, hvala ti brate. Iako ste ga sve vreme videli, ljudi, znam da radite tu stvar. I još taj bolje kad završi ceo krug, onda pitate, nis mogu još jedan. I onda vam da još jedan, znači nema bolje stvari. Ti mene sezaš da se ljudi izuju na času, ovo nema šanse. Da li vi znate neko ko ovo radi? Ovo niko nije radio u mojoj školi. Prvi put u životu čujem da neko izuje patike, alo. Ovo je iskreno nešto najčudnije. Ako ti izuješ patike ovako, prestani, please. Svi znate jednog lika u školi koji izjeva i otvori usta kao da će da te pojede. Ja iskreno ne verujem šta se dešava ovde. Lik izgleda kao da hoće da pojede nekog. Znate svi kad igrate muzičke stolice, 100% s tobom radili bar jednom i kada ostane jedna jedina, izvučete nekom i sedete vi, ovo je neče zapravljeno, ali je toliko smešno. Mogu da se kladim milijardu posto da s tobom radili bar jednom u životu. Zašto imaju ovoliku publiku za muzičke stolice, pa molim, iskreno i ja bi izvukao stolicu i seo ovako, da imam toliko publiku, pogledajte ovo, cijela škola trenutno gleda takmičenje. A svaku školu ima ono jedno dete koje gleda anime i tripuje da Naruto ljudi, znači 100% siguran da znate jednog. Ja sam mislio da to ima samo osnovi, ali ne, bukvalno u srednjoj školi sam imao isto ovakvog. Jednostavno, uvek ćete imati nekog ko misli da je Naruto. Napišite mi svi u komentarima da li idete na online školu ili uživo. Da li zapravo odlazite na časove, želim da znam. Svi brzo napišite to dole, jer ja nikad nisam imao online nastavu. Lažete 100% ako kažete da niste krivi vaše slatkiše u torbi ili bilo šta što jedete. Ljudi, ovo je nešto što bukvalno svako radi. Pogledajte ovo, lik ima najveću kesu čipsa. Pogledajte ovo, zašto je najveći problem?
Ovo je bukvalno prvi čas, 7 ujutru je, pa čoveče ne možeš to raditi. Zar nije malo previše rada da jedeš čips iz torbe, čoveče? Pogledajte ovo. Meni prvi čas počinje u 8, ne znam gde se nalazim, a on već u to vreme može da jede čips. Kako, brate? Iskreno jedan aplauz za tebe, brate, ti si pobedio život. Nedavno sam saznao da ovo ljudi zapravo rade. Prilaze onako polako u učionici i kada dođu i uhvate pravo vreme, ugasi se svetlo. Znači ja bukvalno nemam pojma, ali iskreno ljudi 100% vam kažem nisam ovo radio. Nedavno sam čuo da ovo zapravo puno ljudi radi i nisam čak video da je to neko radio u mojoj učionici, ljudi. Šta? To rade čisto da bi zezali profesora koji tu predaju, ali to je jako čudno. Još najgore ako to neko uradi, a vi se nađete pored, ispada kao da ste vi ugasili svetlo. Pogledajte ovo sad, nastavnici izašla i poludela. Ovo sam nedavno saznao da ljudi rade, please ne radite to. Sigurno da znate, one dve osobe koje ne prestaju da snimaju TikTokove u školi, znači mogu da se kladim, da tačno sad možete reći ime. Baš te dve osobe koje samo plešu i to ne rade ništa nego samo poveraju ruke, znači sigurno sam da imate baš takve osobe. Nemam ništa protiv toga, samo je smešno i znam da 100% imate. Ima možda si ti što gledaš ovaj video, baš ta osoba. Pozdrav za tebe ako gledaš ovo. Ja sam sad skontao da je čovek snimao TikTok. Kako ove dve devojčice snimaju TikTok, pa ko tu snima s TikTokove onda? Okej, ovo je čudno. Samo i dušno su deo Rock Fama, postani ti. Ostavi subscribe ako je crvene boje odmah sad. Na Rock Fam Shopu možete kupiti najjače majice, a uskoro i dukseve, ljudi, samo tišina. Za par nedelje izlaze duksevi i jedno čekam da ih vidite. Da li ste ikad zaglavili celu školu? Oh my god! Ja iskreno prvi put vidim ovo. Znači, stvarno nisam znao da ovo neko radi, nije se desilo u mojoj školi. Pogledajte ovo sad. Prvi čovek koji drži ovako ruke i zablokirao celu školu, ljudi, svi su zaglavili ovim stepen. Aha, najveći problem je što niko ne može da se pomeri. Svi samo guraju napred, a ovaj čovjek ih sve drži, ljudi. Čekaj, kako je moguće da mi pobeste u momentu kad bi to tako neko zaglavio? Ja stvarno ne znam da se ovo nekad desilo. U mojoj školi nikad. Možda kad sam ja bio preklađen i nisam išao u školu pa su to uradili, ali inače nisu. Čekaj, ti mene zaznaš, čovjek je doneo ovoliko maski da bi presekao stolicu, ljudi. Šta? Okej. Ako ovo radite, vi bukvalno niste normalni. Čoveče, ja kad sam išao u školu nisu se nosile maske. Tad nije bio virus, tako da pogledajte šta oni sad radi. Ja stvarno radite ovo u školi. Aj, molim vas, recite da li ovo stvarno radite. Navodno, deca seku i stolovi i sve živo sa tim. Pa čekaj, zašto? Pogledajte koliko rupa možete napraviti u stolu. Inače, svi su uhvaćeni kako to rade i ja vas molim sada da prestanete, jeste normalni. Zašto sečete stvari u školi? Ovaj lik je bukvalno došao do kraja i uspio na dva dela da razbije stolicu. Prestanite, please. Simate onu jednu devojku koja ide i testira drugarstvo svima. Okej, ako ste vi ta devojka, bukvalno, please prestanite jer ćete se razvaliti, neko vas neće uhvatiti. Kao što vidite, nekad je uhvate, a nekad su fasadu kao, what the fuck, šta radiš, ženo, jesi normalna? Pogledajte ovo, najsmešniji moment koji je samo šetao i kao, nije ni zadnji ruk iz džepova, samo kao, šta radiš? Budite spremni, ako neko drži telefon i privezi vam, spremite se da ga uhvatite, jer ovo je sad postao trend, ima 2,3 miliona lajkova na TikToku. Ako niste napravili stol i tenis od random stolova u škole, ljudi, znam da 100% lažete, ovo su svi uradili bar jednom u životu. Znači šta je čudnije što su oni zapravo predobri ljudi, pogledajte kako kidaju, oh my god! Ja sećam da smo mi igrali sa sveskama u školi, jer niko nije poneo rekete za stol i tenis, pogledajte, oni bukvalno čak imaju i reket, tako da svaka čast, setili ste se. Najveći problem ovde je kada uđe nastavnica i bude u fazonu, alo bre, šta radite? Seća se da smo mi to jednom radili kad je bio skroz prazan čas. Znate ono kad je prehladno, znači bukvalno svi dosa jakne, svi su u luksu i u kapama. I onda pogledate se druge strane i vidite lika koji je bukvalno skroz u šorcu i u majici. Zašto? Znači uvek imate tog jednog lika koji se pravi kao da mu nije hladno, kao što je li tebi hladno, čoveče, si lud? Oni koji su napisali da su na online nastavi sigurno mogu ovu devojku razumeju koja je uključila čas na laptopu, ali bukvalno iza spavaju, fazonu je kao samo vi učite. Mene samo zanima šta se desi kada joj nastavnica kaže ajde Milice sad ti da nam odgovoriš, a Milica spava. Zar nije to mali problem ako mene pitate? Nastavnica je njoj rekla da svi đaci moraju da imaju slike i kamere, tako da šta ona radi je normalno. Ako ste niste na velikom odboru takmičeni, ko može brže da pojede istu hranu, ljudi 100% lažete. Pogledajte šta oni jedu. Oni su kupili kupus. What? Čekaj, šta, zašto to rade? Ne, ovo je zapravo zelena salata i to je takmičenje u školi. Ja sam ovo tek sad skontao. Svi ovi ljudi okolo su publika i oni gledaju kako se ljudi takmiče ko može brže da pojede zelenu salatu. Znam da se 100% bili u ovoj situaciji da odete do WC-a, ali svaki uđete i izađete odmah. Neću ni da pričam zašto, ali neki ljudi ne puštaju vodu. Znači, mrzim to svaki put. Ova devojka ušla u svaki WC i na kraju se okrenula i otišla. Znači, ja ne znam kako. Ajde što ljudi ne puštaju vodu, ali što bude svuda. Sigurno sam da ste bili baš u ovoj situaciji kao ta devojka. Čekaj, ili koristi stup u školi kao ringišpil, pa ti mene zezaš? Če, oh, please, nemojte raditi. Ja znam da je ovo video stvari koje svi radimo u školi, ali ja ovo nisam radio, nisam video niko da to radi. Prvi put vidim da ovo rade ljudi, please, nemojte da vam oni daju ideje, znači samo ne radite to. A, fuj, jel se ovo desilo u školi da pustite vodu i da ide žuta? Jak! Svašta sam vidio u svojoj školi, ali ovo je sad već next level. Kako? Ovo je sigurno neko žuto piće. Nema šanse da je ono što mi prvo pada na pamet. Ne, nije. Fuj. Neko je u ovoj školi zalepio slike od glumca usred WC-a. On je glumio Spider-Mana i nekoga je islepio svuda po WC-u. Pa zašto, brate? Zašto to radiš? Kliknite dole da postavite deo Rock Fama, najjače porodice na YouTube-u, a gore kakvi ljudi za prethodni video. Tako da vidimo se svi na tom drugom videu. Ćao!